ministarstva zaštite životne sredine obratim da se zahvalim, da obožavim da dobrodošlicu zapravo da se zahvalim na dolasku. Rešavanja problema, da se ostane na ono što je ministar već rekao, a posebno vezano za razlog i donošenje roka od elementarnih nepogoda i dalje drže u razvoju. Svakako, razlog za donošenje zakona jeste ono što su naše obaveze prema međunarodnim ciljevima, odnosno razloga koji su osnovni za ovaj zakon. Nije slučajno što je usklađivanje sa zakonodavstvom na poslednjem mestu, ne znam, njih je zaista veliki broj, ono što želim da napomenem i što je nama jako bitno da imamo u vidu jeste da akta